U ovogodišnjem fondu za subvencije za one koji se bave starim i umetničkim zanatima je 1,5 miliona dinara. Prijavljivanje je do 27. septembra. Mogu da se prijave registrovane firme za obavljanje ovih delatnosti koje posluju duže od godinu dana aktivnog statusa u Agenciji za privredne registre sa izmirenim porezima i dažbinama. Subvencije kroz tri komponente. Novo zapošljavanje, to podrazumeva da gradska uprava će obezbediti 400.000 dinara podrške svakom poslodavcu koji se odluči da zasnuje radni odnos sa licem, pri čemu će imati obavezu da tih 6 meseci nakon naše podrške, naša podrška je predviđena da traje tu otprilike nekih 6 meseci, da nakon isteka 6 meseci zadrži ove lice u radnom odnosu još najmanje 6 meseci. Ukoliko to učini, 400.000 dinara će biti na raspolaganju tom licu, što otprilike pokriva taj neki 6-mesečni period vezano za minimalnu zaradu i pripadajuće poreze i doprinose. Druga kategorija namene jeste, odnosi se na subvencionisanje nabavke opreme i specijalizovanih alata koji se koriste u samom procesu izrade. Tu je predviđena pomoć od 50 do 250 hiljada dinara i treća kategorija je namenjena za repromaterijal i za sredstva koje su neophodne za pakovanje i distribuciju proizvoda. Tu je nešto manji iznos sredstava od 50 do 150 hiljada dinara. Nije uslov da preduzetnik učestvuje i svojim sredstvima, ali ukoliko toga bude, značajno je u prijavi i za bodovanje. Prošle godine je dodeljeno 7 subvencija, ove se prema dosadašnjem interesovanju očekuje više. Veće je interesovanje preduzetnika i za sve ostale programe podrške. Daleko već u odnosu na prošlu, u odnosu na prethodne neke godine. Eto, žensko preduzetništvo smo recimo uveli prošle godine, pa tu interesovanje je bilo, da kažem, tu u nekim granicama sredstava koliko smo planirali. Ove godine smo imali situaciju da duplo više bilo prijava u odnosu na ove raspoloživa sredstva. To očekujemo i sa ovim zanatima. Subvencionisani krediti za privredu su bukvalno utrošeni za svega mesec dana, a sa tom merom smo pre 3-4 godine imali problema da je realizamo u potpunosti. Podrška iz lokalnih fondova i kroz saradnju sa donatorima. U petak u 11 sati u gradskoj upravi nova infosesija za zainteresovane za samozapošljavanje i poslodavce koji posluju do godinu dana kroz novi projekat sa Švedskom agencijom i Helpom. Sa Helpom naredne nedelje, 3. i 6. septembra, infosesije za poslodavce koji imaju potrebu za radnicima za finansiranje radne prakse kroz koju će biti angažovani nezaposleni na period od 6 meseci sa mogućnošću ostanka kod poslodavca koji u slučaju zadržavanja radnika može da dobije i grant u opremi.